Introduction ID, der da, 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 da. Kao što ste vidjeli po naslovu, možda malo čudno izgledam, da, ali sam se ušišao, ali uglavnom kao što vidite po naslovu videa, danas ćemo imati informacije, da. Znači, uglavnom, imat ćemo informacije. Šta bi vas mogao informirati, da. Uglavnom, to da, kak se zove, videa ćemo pokušati izbacivati svaki drugi dan. Tako da, da, da. Znači, svaki drugi ili treći dan su videi. Ili možda čak svaki dan, ovisi kak će mi se dat. Ali barem jedan video u tri dana. Tako da, da. Uglavnom, da. Ne znam šta bi snimao, pa snimam ovo, da. No, uglavnom, da, kao što ste vidjeli po naslovu, to ćemo danas nešto pričati. Upravo sam vam i rekao jednu informaciju. Uglavnom, mislim da bih mogao vratiti ždera je na kanal, tako da, da snimam i to, da. Također, mogao bi snimiti nekakav challenge, da. Uglavnom, ne znam kakve challenge-ove. Na nekim videima gdje mi nije prekinuti, komentari mi slobodno pišite. Ali da. Tako da, da. Do. Ne, ja, ne bi bilo to. Znači, ljudi moji, dislajkajte ovaj video ako želite da ne stavljam intro. A lajkajte ovaj video ako želite da stavljam intro. Tako da, tako ćemo se sporazumijeti. I uglavnom onda ću, da i onda ću vam pokazati tu. Pa ćemo onda vidjeti, da li da, ne znam, meni se baš ne da stavljati intro, ali stavljam ga u nekim videima, to ću otprilike raditi tako. Da u nekim videima stavim, u nekim ne. Tako da, to je bilo do. Ajde, bok.